nova rekonstruisana vlada svoj program iz ekspozea, koliko smo mi mogli da razumemo, glavni akcenat stavlja pre svega na modernizaciju Srbije, dalje rešavanje ekonomskih problema, odnosno problema u ekonomskoj sferi i, kao što je i sam Dačić najavio, borba za svako novo radno mesto, znači cilj je povećanje zapošljavanja, odnosno broja zaposlenih. Ukoliko ne sprovedemo sve ove reforme, mi u Savezu sindikata Srbije smatramo da će situacija biti još gora i da će materijalno-socijalni položaj radnika biti još ugroženiji i još nepovoljniji, jer svedoci smo da i pored toga što statistika beleži da nema porasta cena, zvanični ili realni podaci to demantuju i mi imamo malte ne svakodnevno povećanje cena i evo sad nas ohrabruju da neće biti povećanja cene struje do kraja godine, pa pre jedno mesec dana je bilo povećanja struje i to za rast potrošačkih cena, bilo bi nelogično da i sada očekujemo neko povećanje cena i time udar na budžet zaposlenih. Iz ekspozea sigurno ne mogu da se vide sve osnovne postavke koje će vlada u narednom periodu preduzimati u cilju rešavanja ekonomske krize ili ublažavanja posledica ekonomske krize. Sigurno ono što pojedini iz vlade, pre svega prvi potpredsednik Vučić najavljuje, biće bolnih rezova, mi to i očekujemo, ali ti bolni rezovi moraju podjednako da podnose svi, ne samo radnici. On je najavio izmenu zakona o radu, već mesecima ja slušam, najavljuju se izmene zakona o radu, već je krajnje vreme da se to i pojavi, da Savez sindikata ima predlog izmena i dopuna zakona o radu i ja to uvek kažem, ako je smetnja zakon o radu da se Pirot ili srpska privreda pokrene, mi smo spremni da prihvatimo sve izmene zakona o radu pod uslovom da sve ono što se predloži u zakonu o radu da se dosledno poštuje i da to dovodi do poboljšanja položaja zaposlenih, ali očekujem da ide to u suprotnom pravcu, najavljuju se određene izmene i te izmene na neki način preko medija pripremaju i ispipuju puls zaposlenih, a i sindikata, jer ono što se najavljuje mislim da je samo izmena onih propisa, odnosno onih zakona i članova zakona u delu koji se tiču pre svega rada na određeno vreme i još nekih delova koji se tiču isplate otpremnina kod utvrđivanja tehnoloških viškova. Ako već govorimo o ekspozeu i kažemo da će biti borba za svako radno mesto, ja logički zaključujem da neće biti više tehnoloških viškova, da neće više biti otpremnina i da će sav novac koji se obezbeđuje iz budžeta i stranih investicija biti usmeren u proizvodnju i time za povećanje broja zaposlenih.